Ćao svima, ja sam Darko i gledate novu epizodu na kanalu Dum Dum. Danas vam predstavljamo jedan veoma jeftin optički nišan. Hawk Vantage 3x9x40. Već smo vam govorili o kompaniji Hawk, ali da se podsjetimo. Hawk optike dolaze iz Engleske, odnosno Ujedinjenog Kraljevstva. Ova fabrika je osnovana pre 15-16 godina i možemo da kažemo da je mlada kompanija u svetu optičkih nišana. Proizvode optike, dvoglede, montaže, daljinometre i ostale proizvode. Vrlo brzo ti proizvodi pronalaze svoje mesto na tržištu, pre svega zahvaljujući kvalitetu izrade i materijalima od kojih su njihovi proizvodi izrađeni, ali i prihvatljivoj ceni. Danas vam predstavljamo jedan optički nišan iz Hawk game proizvoda, model Vantage, uvećanja 3x9, znači varijabilnog uvećanja 3x9 i prečnika objektiva 40 mm. Ovaj optički nišan smo dobili od prodavnice Balkan Hunter iz Beograda, gde naravno između ostalog širokog asortimana Hawk optika možete kupiti i ovaj model Vantage. Ova optika predstavlja veoma jeftin izbor za lovca sa plitkim džepom, a da li je dobra, proverit ćemo danas na testu. Sada ćemo da upucamo ovu optiku i da vidimo da li tureti kod ovog Hawk Vantage slušaju komande. Naštelovali smo približno preko cevi, trebalo da pogodi metu, ali da vidimo gde će da pogodi metu. Kao platformu za testiranje optike koristimo ovu Bergaru B14, koju smo također dobili od Balkan Huntera, oni su uvoznici pušaka Bergara. I ovo je u kalibru 8x57. Koristimo soft point teško zrno od 12,7 grama za današnje testove. Sada idemo da vidimo. Evo ga pogodak ovde. To je od centra levo 195 mm, a nisko 40 mm. Znači 195 mm levo i nisko 40 mm. A to ćemo ovde na 100 metara da rešimo. Tako što, kao što ste već vidjeli, imamo 195 mm pogodak levo. Jedan klik, skinem ove turete, to jest štitnike tureta. Jedan klik je 1/4 inča na 100 yardi. Kada bi preveli to u kolika je 1/4 inča na 100 metara, onda je jedan klik ispada 7,2 mm na 100 metara. Pošto mi na 100 metara imamo, evo ovde sada, uz pomoć digitrona, 195 podeljeno na 7,2, to je 27, nešto, znači 27 klika. Pogodak je levo, vučemo pogodak desno, 27 klika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I imamo pogodak nisko 40 mm. To je 40 podeljeno sa 7,2. To je 5,5. Idemo 5 klika. 5 klika, podižemo pogodak. 1, 2, 3, 4, 5.
I u Kotureti sluši svoj posao, sada bi to trebalo da bude tu oko centra ili centar pogotka. Da vidimo. Na Kotureti slušaju komande, pardon. Idemo da pogledamo. Evo ga pogodak. Imamo pomeranje i po pravcu i po visini, čak odlično. Ovo je sasvim prihvatljivo, čak možda i moja greška. I ovde imamo do centra još 35-6 mm. U svakom slučaju pomerit ćemo još toliko. Tureti su slušali kod jeftinih i loših optika, da napomenem. Ko zna gde bi to bilo. U svakom slučaju dešava mi se to vrlo često kada neko donese neku optiku plaćenu, ne znam, 2-3 hiljade dinara, jedva se to našteluje. Ovo je odlično. Ajmo da pomerimo još ta, kao što rekoh, 35 je sasvim dovoljno, 35 mm, pa da probamo. Znači, imamo još 5 klika na desno. 1, 2, 3, 4, 5. I pucamo grupu od 3 metka. Svi znamo da je ova Bergara, videli ste i sami u našim epizodama, da je sposobna za mnogo dobru preciznost. Da vidimo da li će biti dobra preciznost i sa ove 857 PPU. Da vidimo grupaciju i da vidimo gde je na meti. Imamo odličnu grupu. Grupa je od 24 mm, 1, 2, 3, ali nemamo dovoljan pomeraj. Sa tim nisam zadovoljan. Odavde sam odradio 5 klika, to bi trebalo da bude 35 mm, grupa bi trebala da bude... Pardon, grupa bi trebala da bude ovde. U svakom slučaju, ona se vrlo malo pomerila. Nije moguće da je moja greška toliko bila da sam opet vratio. Isto nišanim kao i do sada. Po visini je odradio odlično posao, po pravcu mi se ne sviđa koliko sluša komand. Sluša komande poprilično dobro, međutim nedovoljno. U svakom slučaju trebalo da pomeri grupu ovde, jer je grupa ovolika. Znači trebala da bude ovde, očigledno. U svakom slučaju nije pomerilo dovoljno. Ovaj optički nišan je takođe otporan po specifikacijama proizvođača i na vodu, znači waterproof, znači otprilike na kišu ili tako nešto. Mi imamo ovde jednu posudu sa vodom, čisto jedno potapanje brzo, vađenje da simuliramo neku baš žestoku kišu. Naravno, unutar samog nišana nemamo nikakvu vodu, nikakve kapljice. Evo i sami možete da vidite. Na sajtu proizvođača Havk stoji da je ova optika i otporna na udarce, odnosno shockproof, znači na potrese i na udarce. Ajde idemo sa 3 različite visine. Da li će posle da drži grupaciju, znači nije bitno da li je, gde je ta grupacija na meti, važno da drži grupaciju. Malo višlje. I još malo višlje. Vidimo sad kakva je grupacija kada je ponovno montirana na pušku. Evo nakon testa otpornosti na udarce i potapanja u vodu, da vidimo da li je ova optika naravno otporna na udarce i vodootporna, pucamo 3 metka grupaciju. Pošto smo skidali
ovu montažu sa Picatinny šine. Ovde vratili smo je na isto mesto, ali moguće da je došlo do nekog malog pomeranja, možda će tražiti neko ponovno pucanje. Ovo, kažem, opet nije ni bitno. Bitna je grupacija, ukoliko je došlo do nekog loma ili pomeranja unutar same optike, neće biti konzistentna grupacija, već će šetati svuda. Tako da, probamo. Ajmo da proverimo. Evo imamo grupaciju. Znači, lepo smo vratili, malo je dovoljno došlo tako da bude dobra grupacija prilikom ponovne montaže, ali imamo nešto veću grupaciju od 50 mm, 5 cm. U svakom slučaju ovde je dobro, možda je ovo moja greška, zato hajmo da probamo još 2 komada pa da onda uporedimo. Hajmo, kao što rekoh, probamo još 2. Vidimo da li onaj dole u centru moja greška. To je bilo to. Ajmo da vidimo. Kao što sam pretpostavio, ovo je ovde malo pre u centru je bio moja greška. 1, 2, 3, 4, 5 grupacija. Identična kao malo pre, 25, 26 mm. Znači, identična kao malo pre što je bilo ovde kada smo vršili upucanje. Znači, posle udaraca, vode i svemu slično, ova jeftina optika, kažem, opet spada u rang najjeftinijih optika na našem tržištu, je sve to izdržala i opet napravila sa ovom Bergarom. Bergara je opet odlična puška. Napravila 25 mm grupu, odnosno 2,5 cm. Ovo je greška strelca. Ajmo dalje. Dužina Havk Vantage optike je 315 mm. Dužina tubusa je 134 mm, a dužina između sistema za retifikaciju je 46 i 55 mm. Prečnik tubusa je 25,4 mm. Težina same optike je 402 grama. Sočiva na ovoj Havk Vantage optici imaju 11 sloja premaza. Podešavanje na turetima, koji imaju naravno zaštitu, logično, podešavanje na samim turetima za retifikaciju i po visini i po pravcu je 1/4 minuta ugla na 100 yardi. Kada to prevedemo na 100 metara, to je 7,2 mm, jedan klik, znači ovaj jedan klik je toliko na 100 metara. Podešavanje po visini i po pravcu je 100 minuta ugla, znači veoma je fleksibilna optika za podešavanje, znači 100 minuta ugla je i po pravcu i po visini. Paralaksa kod ovog optičkog nišana je fiksna i ona je fiksna na 100 yardi, to je odnosno oko 91 metar. Udaljenost samog oka od optike prilikom postavljanja za nišanjenje, da nema nikakvih senki, ništa, je 80, ovako kada stavite je 89 mm. Končanica kod ovog Havk Vantage optičkog nišana je tipa 30-30 duplex. Širina vidnog polja na 3 puta uvećanju je 13 metara, a na 9 puta uvećanju je 4,2 metra. Razmak između zadebljanja na končanici koju upravo vidite na ekranu je na 4 puta uvećanju 84 cm na 100 metra. Ova Havk Vantage optika se radi iz jednog dela, odnosno samo telo se radi iz jednog parčeta aluminijuma i vrlo je čvrsto. Kada pogledamo ovu optiku,
Ništa nema to komplikovano i posebno kao kod drugih optičkih nišana. Imamo ovde naravno sistem, ovaj prsten za štelovanje fokusa, zatim imamo prsten za povećavanje uvećanja, ova optika ide od 3, 4, 5, 6, 7, 8, znači od 3 do 9 puta, a širina samog objektiva je 40 mm. Od tureta za štelovanje, kao što sam već malo pre pomenuo kada skinemo ove kapice, znači ono nema svedleću končanicu, je štelovanje po visini i štelovanje po pravcu. Na samim turetima imate ovde i napisano ukoliko okrećete na ovamo, to je up, znači podižete pogodak, a ovde ukoliko okrećete na ovamo, znači u smeru suprotno kazaljke na satu, vučete pogodak desno, znači right. I naravno tu imate natpis Havk i imate natpis 1 klik, 1/4 minuta ugla. Ovaj optički nišan je punjen azotom, odnosno nitrogenom, tako da bi u niskim temperaturnim uslovima ne bi trebalo doći do magljenja. Mi naravno na polju nemamo te temperaturne uslove da bi mogli to da proverimo. Potrebna temperatura ispod nule. Evo videli ste danas u našoj epizodi, testirali smo ovaj Havk Vantage optički nišan 3x9x40 sa 30-30 duplex končanicom. Ovaj optički nišan se proizvodi, bilo gde da se proizvodi u stvari ovaj optički nišan, da li u njihovim fabrikama, Havkovim fabrikama u Portugalu, Kini, gde god, zvanična i konačna kontrola kvaliteta se vrši u Engleskoj. Tako da nijedan optički nišan koji ne ispunjava stroge norme Havka ne može da izađe na tržište u prodaju. Tako da u kvalitet Havk optičkih nišana ne možete da sumnjate. Što se tiče samog testa koji smo mi danas sproveli, to je naravno bio standardni test na udarce i test na vodootpornost, ono što je proizvođač tvrdi, prošao je ovaj optički nišan savršeno da testuje. Moram da napomenem da je optički nišan niskog cenovnog ranga, odnosno za lovce sa plitkim džepom. Ovaj optički nišan košta svega, kao i na samom pakovanju što možete da vidite, košta 11.260 dinara. Taj cenovni rang ovog Havk Vantage optičkog nišana je, kako mogu slobodno kažem, da spada u jedan od najjeftinijih, ako ne najjeftinijih firmiranih, odnosno brendiranih optičkih nišana na našem tržištu. Ne računam tu kineske kopije koje ne vrede praktično ništa da se kupe, naravno. Za 11.000 dinara dobijate jedan optički nišan koji je sertifikovan za sve lovačke kalibre, znači od najmanjeg pa do magnum kalibara, i imate garanciju proizvođača da će sve to da izdrži. Mi smo na današnjem testu pucali sa kalibrom 8x57, jednim od najkorišćenijih kalibara za lov na našim prostorima i naravno sve je ostalo na mestu, čak i poslanih udaraca i pucanja nije ništa mrdnulo. Kao što ste mogli da vidite sa Bergarom B14 Porter, koja je precizna puška, ovaj nišan je napravio grupe pogodaka od 2 puta grupe pogodaka od 25 mm na 100 metara, što je neverovatno dobro, pogotovo, kao opet što kažem, za jedan veoma jeftin optički nišan. Jedino što mi se kod njega nije sviđalo, što je turet za štelovanje pravca nije baš po pravilima slušao komande, odnosno jedan klik nije baš bio 7,2 mm na 100 metara, već nešto manje. Opet napominjem, sećate se kada smo testirali Havk Endurance optički nišan, on je besprekorno funkcionisao i u tom pogledu, međutim, taj optički nišan košta preko 500 eura. Kažem, ovaj optički nišan je 11.000 dinara, to je sasvim prihvatljiva neka marginalna greška na štelovanju pravca, dok je štelovanje po visini funkcionisalo odlično. Sve u svemu, moj neki konačni zaključak za ovaj optički nišan, ukoliko budete odlučili da nabavite ovaj optički nišan, sigurno će vas služiti dugo godina u lovu bez bojazni
bojazni i naravno i prilikom padova i raznih vremenskih uslova za, opet napominjem, samo nešto malo više od 11.000 dinara. Ukoliko želite da kupite ovaj optički nišan, to možete učiniti kod prijatelja našeg kanala, prodavnice Balkan Hunter iz Beograda, koji su generalni uvoznici i distributeri Havk optika, pored ovog Havk Vantage, možete kupiti brojne druge modele iz Havk game proizvoda. Njihove, to jest adresu Balkan Huntera, broj telefona i adresu web prezentacije možete vidjeti upravo na ekranu. Ovo je bila još jedna epizoda na kanalu Dum Dum. Ukoliko vam se sviđa ovo što mi radimo, možete nas podržati preko PayPal i Patreona. Linkove do PayPal i Patreon strane možete naći u opisu ovog videoklipa. Također prijavite se na naš kanal klikom ovde, podelite ovo video na društvenim mrežama i sa svojim prijateljima, a mi se vidimo sljedeći put.